Idući tragom vesti da je lokalna samouprava započela veliki posao sređivanja puteva, lokalnih puteva i atarskih puteva, ekipa televizije Homolje došla je na licu mesta, tačnije u Krepoljin, da se ovde uveri o čemu se zapravo radi, koji su putevi u pitanju i dokle se odmaklo u izvođenju radova. Mi se sada nalazimo u Krepoljinu, a posle toga ćemo proveriti situaciju i u Sigama i u Bliznaku na mestima gde se takođe sređuju lokalni putevi. Evo, napravit ćemo razgovor i sa izvođačima radova. Pored mene, vaše ime? Saša Stovanović. Saša, koja je to firma, Saša? Nema, Put i Salakovac. Je li to dobra firma? Pa. Sudeći po ome, što sudeći se radi? Sudeći po čemu radimo i koliko radimo. Kad ste započeli radove? Pre dva dana. Pre dva dana. I kad se očekuje završetak ove deonice, ovog puta? Pa ovaj put će biti danas gotovo, imamo još četiri ovde u Krepoljinu. Krepoljinu. A posle toga se selite negde na drugo mesto? Selimo se dalje gore prema Žabarima, inače uradili smo pute... A u našoj opštini? Uradili smo u Bliznjaku, znači uradili smo u... Sige? Sige i Krupaju. Ajmo odmah da odagnamo eventualne sumnje. Ovo je kvalitetan asfalt, je tako? Da, naravno. Ovo je jedan od boljih asfalta. Tako da će sigurno da potraje? Naravno, naravno. I, na, da bude... I podloga je urađena dobro i asfalt, i tako da će potraje sigurno. Da, vidimo da je podloga dobra i da će ovaj, da bude na usluzi meštanima i mesta Krepoljin. I ovaj, da će njihovim mukama hodanja po barama doći kraj, tako? Hvala Bogu. Evo, razgovarat ćemo i sa meštanima Krepoljina, odnosno sa ljudima koji žive u ulici čije je asfaltiranje u toku. Dobar dan, kako se zovete? Dobar dan, Peruničić. Iz Krepoljina? Krepoljina, da. Vidim, asfaltira se ova ulica vaša. Pa nije loše, dobro je. Kako je bilo, mnogo bolje. A kako je bilo ranije? Bilo loše, kako sad ima da kažem. Bilo je rupa, bara. Bilo rupa, bara, neudgodno, kako da ne. A sada? Sad je jako dobro. Sada može u lakonim cipolama da si. Samo što bi trebalo malo dalje gore, ali kad ne može, ne može. Pa mislim da će biti to i produženo i ovaj, da će radovi biti nastavljeni do samog kraja puta. Da. Pa očekujete to? Očekujem i tekako. Šta možete da kažete za ovu akciju? Vrlo odlično, šta da kažem. Mnogo bolje i puno bolje, sad ima da kažem. Dobar dan, deda. Dobar dan. Kako se zovete? Milorad. Iz Krepoljina, je li tako? Jeste. Vidim, radi se asfalt ovde. Molim? Vidim da se radi asfalt ovde u vašoj ulici. Jeste, i treba. I treba, je li tako? Kako je bilo ranije? Nije dobro baš. Nije bilo dobro. A danas, kad vidite ovakav asfalt? Ovo je sad dobro od više. Sad je dobro, je li tako? Jeste. Šta možete da kažete za lokalnu samoupravu koja je organizovala ovaj posao? Dobro je. Ide napred. Dobar dan, deda. Dobar dan. Kako se zovete? Karasković Jovan. Iz Krepoljina. Vidim, radi se put ovde u vašoj ulici. Da. Jeste zadovoljni? Zadovoljni. Kako izgleda ovo, dobro? Nije loše. A kako je bilo do preko i dan? A nije dobro bilo. Jel imate reči hvale za ljude koji organizuju ovo? Ima. Za ljude koji vode opštinu? Najlepše i hvala. Glasali smo za njih. Lepo. Hvala na razgovoru. Nalazimo se u Krepoljinu i razgovaramo sa predsjednikom mesne zajednice Gornjak, Predragom Ivkovićem. Radovi su na putevima u toku. Recite nam kada su započeli radovi i nešto malo više o tome. Da, trenutno se radi asfaltiranje ulica u Krepoljinu, četiri kraka prema Vranju, jedno 100 metara, zapravo više oko 180, evo ovde gde se nalazimo prema igralištu. Opet oko 150 metara, iznad škole, nekih stotinak metara i četvrta relacija je tamo prema polju. Radovi su počeli u petak, u nedelju nisu radili. Evo, kao što vidite, podloga je postavljena, bili ste malo pre, ste snimili, već u Vranjskoj ulici se asfalt postavlja, tako da radove očekujemo po njihovim planovima da se već sutra završe. Znači za četiri dana nekih 600 metara asfalta će da se postavi u Krepoljinu. Kako su planovi za u buduće?
Pa planovi su za ovu godinu, pošto je ovo tek početak, mi smo obećali građanima, recimo u predizbornoj kampanji, čini mi se oko kilometar i po, evo već smo na 40% od toga, tako da sigurno da ćemo već da prebacimo tu cifru možda i naredne godine, tako da idemo, rade se i kanali i rigole pored puteva i nasipi, ovo što ostane pored asfalta, pošto je asfalt negde oko 3 metara. Pa mora malo i sa strane da se doda i tako dalje. Raskresuje se šiblje, pripremaju se putevi za zimu, nasipavanje i to je to. Obišavši mesta na kojima se izvode radovi, predsednik opštine Žagubica, magistar Saša Ognjanović, je rekao. Pa evo ja da iskoristim priliku da se obratim svim građanima opštine Žagubica u sklopu našeg predizbornog ugovora koji smo sa građanima potpisali i sve ono što smo obećali, evo deo toga i realizujemo. Oko 600 metara u Krepoljinu ili negde oko 3000 metara u opštini, znači to je presvlačenje ulica u naseljima u opštini Žagubica. Neka naselja gde smo radili i šumske puteve i gde je u predizbornoj kampanji bio asfaltiran neki deo ulica, tamo smo ovaj put ta sela preskočili, neka ta naselja ne budu i građani pogođeni, znači biće, ovo je samo prva faza, sve ono što smo potpisali i dogovorili sa građanima, mi ćemo i da ispunimo. Evo u Krepoljinu, kažem, Omladinska ulica ka igralištu, ulica ka polju, Vranjska, gore iza škole Grčko-Malska, znači te ulice se sada asfaltiraju, ima mnogo pitanja zašto nije ova ulica, zašto nije ona ulica, pazite, ni ove ulice nisu kompletne. Znači, radimo jedan deo, trenutno smo imali toliko para iz budžeta koje smo mogli da opredelimo za ove radove, negde oko 14 miliona dinara će ovo da košta asfaltiranje po naseljima, tako da ovo, da je to za ovu godinu, a iduće godine već na proleće ćemo planirati i sredstva iz ministarstva i sredstva iz budžeta, da to bude u većem obimu, tako da će sve ove ulice koje smo obećali, to će biti asfaltirano, a i ove ulice koje smo započeli dovešćemo do kraja. Znači, svim građanima kažem, nije bitno naročito da li ćemo godinu dana nešto da dobijemo pre ili posle, ne možemo svi i sve da dobijemo odjednom, ali sve ono što je dogovoreno i što možemo da uradimo, mi ćemo i uraditi. Znači, ovo je sad ta prva faza tih 3 kilometara i sopstvenih sredstava. Ja kažem, verovatno za naredne, ajde jedna godina već ova prolazi, za naredne 3 godine, ne da će da bude još 9 kilometara, verovatno će da bude još 20 kilometara. Tako da će na kraju mandata, mogu građanima da kažem da ćemo da asfaltiramo skoro sve ulice u opštini Žagubica. Sve ono što ste obećali u predizbornoj kampanji, da? Sve ono što je obećano, ja kažem, to je, nije samo obećanje, mi smo to stavili na papir i iza toga stojimo, znači slobodno građani neka i dalje čuvaju predizborni tiket, onaj flyer, i neka zaokružuju ono što smo uradili, a sve ono što je na spisku bit će i urađeno. Pored ovih radova koji se rade, završava se, evo, iskoristim priliku samo da kažem, završava se vodovod u Laznici. Čekamo samo isporuku za pumpno postrojenje, znači pumpu u Kamenici. I evo sad je, jutro sam razgovarao, ugovorena je automatika i montaža te pumpe. Znači u narednih 10-15 dana bi trebao i taj sistem da vidimo da krenemo sa probnim radom vodovoda u Laznici. Vršimo napore da pokrenemo nastavak radova na kanalizacionom sistemu, na kolektoru u Žagubici. Ravni vodovod u Ravništu, nastavljamo sa radom, znači to radi javno komunalno preduzeće, nezadovoljan sam brzinom, ali nastavit ćemo sa radom tako da do kraja ove sezone građevinske, dok Bože da se radi, bit će nastavljeni radovi i taj primarni deo mreže bit će urađen. Ribar i Izvarica bit će rešeno vodosnabdevanje u toku iduće godine, Sige i Milanovac verovatno i Bliznak, gde su već započeti radovi na geološkim istražnim radovima i tamo ćemo jako brzo da imamo istražne bušotine da bi potvrdili vodoobilnost i da bi videli s kojim količinama vode raspolažemo. Znači sve ono što smo rekli tako sveobuhvatno, to na tome radimo i radimo istovremeno, što nije ni malo lako i nema baš za sve para, ali pokušat ćemo da sve to uradimo.